Na sceni je Denis Ahmetović iz Zagreba, ima 26 godina, mentor mu je Marija Šerifović. Prva pesma, Bela, Ivan Kurtić. Majka budi me, kaže, sine, svadba ti je, kum je stigo i već traži da se pije. Ustaj, sine, znam ja da ti to života nije, zna i majka danas, hej, kako ti je. Pored mene se nalazi supruga i dva nečeka ovde, dobrodošli. Crvene su cipele, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Ek što nije tvoje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. Će ti decu, bit će verna tebi, voleće te sine ko što na nebi. A meni živote moj do života nije, ne zna majka danas, hej, kako mi je. Ma evo ti bre, da, bravo! Crvene su cipele, crveni Ferrari, a ti danas nisi tu, to mi sreću kvari. Ek što nije tvoje lice ispod njenog vela, nema veze što bi bila postelja bela. Bravo, Lutko! Bravo! Evo, situacija je takva da je Jelena dala podršku za ovu prvu pesmu, svoje da, uslovno. Ima još dosta glasova u igri. Kjerta Mange daje, Šabama i Ramović, druga pesma. Vama je sad druga godina ovde da ste u ovom backstage-u. Da. Navikli ste se već malo. Jesu. A ja sam malo opustio, čini mi se da je bio stegnutiji nekako ranije. Kao da imao tremu. Šta kaže, s Marijom bio dobar rad? Jesu. Dobro. Rokaj, mali! Kjerta Mange daje, je god lika fava, je god lika fava, daje ki vojska međava. Kjerta Mange daje, je god lika fava, je god lika fava, daje ki vojska međava. Jelena baš raspoložena. Snežana Đurišić je odlučila da pohvali njegov nastup na granici cenzusa, prolazak ili ne. Marov suzo, marov tumičaj, džiber šese kerekava. Sad se ispravio, onaj ton. Marov suzana, marom tu mi čaj, džiber šese kerekava. Bravo, Lutko! Evo, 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 opa, gdje će li šeste? Maksimali šesta. Eto nama, dobro poznatog Denisa Ahmetovića, koji dolazi iz Zagreba i Hrvatske. Čestitamo svakako i tebi i tvom mentoru Mariji na sjajno određenom poslu. Možemo to slobodno da kažemo, jer ovi tastari upravo govore u prilog tome. I dobro nam došao u punom sjaju. Hvala puno. I dobio si šest, da, evo Bosanac hoće nešto ti kaže. E, ti si posle ove prve stvarno ne moraš biti bolji. A styling? Što se tiče stylinga, vrlo lijepo, svedeno. Ovoj večeri vrlo si otmeno ovo izveo, međutim druga pjesma je totalni promašaj, vrlo si pokazao jednu stvar, a ne znam da li je to mentor osjetio, da ti je mali raspon glasa, tako da ona visina u refrenu ni
dotakla, nije oba puta. Rekla, ajde, možda nije prvi put. A nije se razgrađuje. Međutim, ovaj, ti si otkrovenje za večeras u odnosu na prvog kandidata. I dobro si se skocko. Bravo, majstore. Hvala puno. Jelena, imaš to što gledaš? Pa moram da kažem da je Denis moj favorit. Meni se sviđa Denis, bez obzira, ja stvarno nemam problem da pohvalim tuđe kandidata. Meni si ti originalna pojava, jako si talentovan. Meni se sviđa i kako ti izgledaš. Jako si interesantan lik i mislim da bi ti dobro prošao u show biznisu. Bilo je par falšića u drugoj pesmi, ali si se na kraju vratio na pravu stazu i ja sam ti prva dala glas. Meni dobro, ti... ja sam to sve rekao, imaš ti nešto novo da kažeš. Da, pa evo, i složila bi se i sa komentarom za styling, da, kao što je to ekspert rekao, pa, čisto, jednostavno, je otmeno, baš onako kako jedan muškarac na ovoj sceni treba da izgleda. Hvala da, dobro, na aplauzu, hvala na aplauzu. Denis je jedan super momak, ali evo šta se, na primjer, Denis je dogodilo. Ovo što ti je Bosanac rekao, da si u drugoj pesmi bio nizak, jednom, dva put, koliko je već rekao. Znači, ti dođeš i sam rešiš da menjaš tonalitet ili šta već, nemam pojma. Sad da te malo ja kinjem, nema veze što si dobio 6, bio si odličan. Muči ga, nemoj muči ga, to da radiš. Ako smo nešto ustanovili, nek ostane tako da ti ne bi sve koske polomilo. Da, da li ti je jasno? A čekaj, šta si podigao tonalitet? Pola tona sam bio. Ej, ti pola tona ti falilo, četvrt tona mu je falilo. I vidiš, znači, krc, ne zemlji se. Tako je, Maro. Hajde, direktno su prošli u treći krug, čestitam. Hvala vam svima. Odličan zaključak, nema šta. Dakle, žiri je ovde bio blagonaklon, ali zato mentori umeju i te kako da budu grubi, ali to će sve biti još bolje za njihovo dobro u narednom trećem krugu. Idemo dalje, nastavljamo sa muzikom. Slušaj.